Koliko vi televizora imate ovde. Hvala ti mnogo što ste bio ovaj gost. Daći ćemo jedno gostovanje pred tu veliku dvoranu. Pozvani ste svi, naravno. Hoćemo, doćemo mi prvo na ove manje. I dođete sad 11. da, to je... Hoćemo sigurno, da, ja baš želim da dođem da im, iskreno. Hvala ti što si odvojio vreme. Želim ti mnogo uspeha sa mentalnim razgibavanjem. Ja da sam teo da, kako te objasnim, da stojim sam, pričam loše fore, da me niko ne sluša, bi bio Ivan Ivanović. I pošto ovde na ovoj televiziji, ovu televiziju uređuju Brankica Stanković, Antonela Riha, Jovana Gligorijević, Ivan Ivanović i ostali, ja vam sad dajem otkaz. Doviđenja, prijatno. Ja lično mogu da ti kažem da mi se gadi i tvoj potez i da mi se gadiš i ti kao čovek. Mnogo si me uvredio i povredio i ovo ti nikada u životu neću oprostiti. Ajmo na reklame Gile.